Proces pridruživanja u uniji velika spokusa za našu industriju mlijeka, ali je predstavlja i potencijal za išće intenzivnijši rozvoj, hvaral ministar poljopredi Dragan Glamočić. U cijeloj Evropske unije trend zmenšovanja količestva kravoh, a zvekšanja količestva mlijeka po kravi, co za Srbiju nje dobre. Mi mušime zvekšac i količestva mlijeka i čislo kravoh, bo mame najmenje statku po hektare, hvaral ministar otkupljivani vihodni krediti za statkarstvo bez devizne klauzuli z oskamatu ljem 4 odsto i troročnim otplacovanjem. Kupeni statog osigura ministerstvo, ta riziku nje budze. Konačno možemo da kažemo da nacionalna laboratorija je spremna za početak rada, kupljena je sva potrebna oprema, ona će tokom letnjih meseci biti, već početkom leta će početi da se pušta u rad, ona je već pre godinu dana počela da radi za potrebe selekcijske službe, ali sad će da počne da radi za potrebe plaćanja mleka, Mi ćemo pokušati, da, odnosno zajedno od Poprednog fakulteta u ovom sadu, da napravimo jedan model gde ćemo uključiti najveći broj prerađivača u taj sistem i kontrolisat ćemo mleko, dok se ne uspostavi drugi deo laboratorije u batajnici, onda ćemo imati mnogo veći kapacitet, ali će biti, znači, konačno ta situacija sa kontrolom kvaliteta mleka za potrebe plaćanja mleka rešena. Nie ani obawania o i jego ilość w pokarmi zmniejszane spod 0,05 mikrogrami. Minister na położy swój podpis na nowy pravilnik o bezpieczeństwie pożywi, który budzi ważacy na każdy widze usługowym właściku.